Hvala, gospođo predsedavajuća. Pitanja upućujem predsedniku Republike Aleksandru Vučiću i vladi. Evo, u ruci držim Ustav Republike Srbije i postavljam pitanje Aleksandru Vučiću i vladi na osnovu kojih ustavnih i zakonskih ovlašćenja i nadležnosti su odobrili nosiocima pravosudnih funkcija na Kosovu i Metohiji, dakle sudijama i tužiocima, da se integrišu u takozvani pravosudni sistem takozvane Republike Kosova i da polože zakletvu pred ratnim zločincem Hašimom Tačijem. Članovi 112 i 123 precizno definišu ustavna ovlašćenja kako predsednika Republike, tako i vlade. Ti članovi i čitav ustav im to ne dozvoljava. Niko nema pravo, pa ni Aleksandar Vučić, niti vlada, da krše Ustav Republike Srbije. Možemo li, gospođo predsedavajuća, možemo li, gospodo narodni poslanici, da dozvolimo ovako drastično kršenje Ustava Republike Srbije? Zamislite kakvu ćemo bruku kao država i kao narod da doživimo kada nosioci pravosudnih funkcija, dakle sudije i tužioci na Kosovu i Metohiji, za neki dan, koliko čujem već, jeli danas, a to su zapravo ljudi koji su položili zakletvu u ovom domu, u ovom parlamentu, pred predsjednikom Narodne skupštine Republike Srbije, gde su se zakleli na vernost i odanost Ustavu i zakonima, ove zemlje polože zakletvu pred jednim ratnim zločincem, za koga ova zemlja i upravo ti pravosudni organi još uvek imaju zvaničnu poternicu i optužnicu za krivično delo ubistva pet srpskih policajaca.